There's beer. Lunch. There's beer. Šta je? I tetkin lunch ti mi radi. Ne sam bolte. Spajo, što ti znaš? Da ti je kada a fi. Rifi. Aj. Dođi, kad je dobro? Znaš zašto ne merem? Možda složim se, slušaj me sad ovo. Čomer, slušaj ovo. Zato što si igrao gubi to. Znaš zašto? Zato što si igrao mrlje mišića. Čovjek, hajde ti ne mene bolom temu sa dva smukija na rukama. Jebo, tava, pet cigara se zapalio, nijedan nije moja bolje! Jebo, to mene ispride sad bolom te jebo. Kako bolom te? Ovo ti ja znam bolom te jebo. A ne znam ja što je. Izvini rođe, ja glavim sam, ja glavim sam. Nemoj me glavim se ponoziti. Alo, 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 alo. Jepa ti Boga i tvoj noć. Da, ja poču. Nešta, a ono je dobro ako sam ti rešio s mahnem.